Jel Engleski. mogu nešto, Da. jel mogu nešto iskreno da vas pitam, bez Da. uvrede? Kako ne? Jeste li vi satana stvarno, profesor? Valjda se vidi to. Vi niste jevrejin, a verujete u jednog judejskog otpadnika Hrista. Što, šta će vam jevrejin? Zašto niste za našeg Srbina? Nemojte, nemojte tako, molim vas, ja vas nisam uvredio ni jednom. Ne vređam ja ništa, pitam. Ovo me vređa. Nemojte dirati, jer ipak živimo u zemlji gde je najveći procenat, ajde, hrišćana uopšte, a vi vređate Hrista, zašto to radi? Ja nisam vređao Teslu koga vi idolatrizujete. Daleko od toga. A vi vređate svetinju. Svetinju vređate, profesore. Čekaj. Molim vas, ne. Jer Hristos, je li on otpao od judejske vere ili nije? Kako? Hristos jeste porođenju jevreja. Porođenju. Ali šta nas je loše učio? Recite mi, profesor. Ja u Hristu mislim lično sve najbolje i da kažem duboko saučestvujem sa njegovom sudbinom, koja je očigledno bila vrlo nepravedna, jer on je čovek širio ljubav i da treba apsolutno da se hrišćanstvo proglasi za glavnu sektu. Evo koji su moji razlozi. Izvinjavam se, jeste to naučili u osnovnoj školi ili na Ne, to u školi nije, to u školi nisam učio, znate. I ja počeo da se molim svetom Nikoli i to je leto, bilo avgust mesec i more odjednom poče, to je osjećaj neverovatan, poče da se smiruje. A mislim, u gliseru su sutra u glasu Istre pročitam da su u gliser se prevrnuo sa četiri Nemca i sva četiri se potopili. Vi ste profesore pristalica i astrologije. Kako da ne? Mile Dupor... Ste videli nekad delovanje bilo kakve magije na čoveka? Kako da ne? Pa to je svakodnevno se može. Ko zna da primeti, pazi, ljudi ne znaju, ali ima... A čak ima i nekih spoljnih znakova koje ljudi misle da su slučajni. U stvari daleko su od slučajnosti. To je sve setovano u matricu. Da li bi umeli to da želite? Da li bi umeli da uradite to? Pa ja to radim non stop, da. Mislim, to jedino i radim, čoveče, drugo, sad sam u penziji, nemam druga posla. Znači, vi ste, profesore, vi ste mag, jeste li beli ili crni mag? Evo. E, sad se čujemo, eto ga. To! Super. Dobar dan, profesore Abramović, kako ste? Dobar dan, gospodine Pastoviću, izvanredno. Zajednička borba kako je moj najpoštovaniji neprijatelj, ste dobro? Tako je, dokle ovi demoni da vladaju, kad se udružimo... Vidjet ćemo dok ćete vladate, profesore. Gotovo, bežanje. Polako, profesore. Ruski demoni se vraćaju u Rusiju, američki u Ameriku, ostaje čisto područje. A ostaje sve za vas, profesore. Jer naših nema. Mi imamo vlašku magiju. Ja, ja ću vam to reći, nema veze. Kad počinjemo? Ajde, pa evo ja ću sad napraviti ću ja uvod i onda kako hoćete po 10 minuta da svako ima otprilike. Ma meni sve, ja profesoru neću upadati u reč, ja sam rekao, on jeste moj neprijatelj, ja poštujem njega i ne gledam ga kao, ako mogu da nastavim, ne gledam ga kao ove druge budale, s njim mogu da pričam i pričat ću. Neću mu upadati u reč, razgovarat ćemo parlamentarno i to je to. Znači, da. Nema šta. Ukoliko može. Pa dobro, ajde, ja ću gledati da to bude podjednako neko vreme izlaganja. I neka bude pravedno. Komentari koji god da budu i moji, njegovi, neka ih. Znači, nema šta. Tako je. Može. Ajde, evo, krećem ja. Evo, krenite od profesora, krenite starije, neka on počne, ja ću posle, eto. Dobro, može. Evo, kreće najava, 17:40. Idemo za 3, 2, 1. Poštovani i dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate još jednu emisiju na kanalu Profa Podcast. Ako to do sada niste uradili, kliknite na dugme subscribe da biste videli i buduće emisije. Moji današnji gosti su Dimitrije Pastuvić, jedan od najpoznatijih srpskih sektologa i predsednik je udruženja BEDEM za borbu protiv sekti. Zid, Zid, ok.
Eto, sada se zove ZID. To je udruženje za borbu protiv sekti i mentalne manipulacije. Moj drugi gost je dr. Velimir Abramović, čest gost na mom kanalu, doktor filozofije, metafizičar, ezoterista i jedan od najvećih poznavalaca lika i dela Nikole Tesle. Evo, ovaj intervju, ajde kažemo, to je intervju meni kao voditelju, intervju od izuzetnog značaja, jer je prvi intervju koji vodim ovog tipa, gde ćete čuti oprečne stavove i konfrontaciju mišljenja iz oblasti religije, filozofije, može biti i politike i ezoterije na Balkanu, možda i u svetu, ajde vidjet ćemo šta će se ovde sve zbiti. Dakle, ovo će biti jedna otvorena diskusija gde, eto, ja uz maksimalnu objektivnost daću, potruđu se da dam podjednak vremenski okvir za izlaganje jednom i drugom gostu. Eto, to je to što se ovog uvoda tiče, pa pošto je Dimitrije već na samom početku rekao da profesor Velimir ima prvu reč, evo, profesore, izvolite. On je rekao da ja imam prvu reč zato što sam stari. E sad, ja imam pitanje za Dimitrija. Dimitrije, koje ste vi godište? 54 godine imam, 70. Mlađi sam od vas, oko 18 godina. Čekaj, vi ste 70. godište. Znači, da. Rođeni ste 1970. Ja sam 52. godište. Da. 1900, pa dobro, je li 70 veći ili manji broj od 52? Vi ste stariji matematički i po reinkarnacijama. He, tu je problem. Dobro. O, a on je još stari. Koje godište ste vi profo? 86. Ja sam najstariji. Pa vi ste Metuzalem čovječ. 86. Mi smo omladinci. To je to. Evo, ovo su moje anđelska krila. Ja smatram da treba apsolutno da se hrišćanstvo proglasi za glavnu sektu. Evo koji su moji razlozi. Oni su počeli prvo. Kako? Pa tako što su išli u katakombe, bio je Isus i 12 apostola, znači 13 ljudi ukupno protiv cele rimske vojske, protiv Pontija Pilata, to koliko je bio tada, oni su verovali u Boga Mitru, Mitraista je bilo, pa na desetine hiljada, na stotine, a njih je bilo 10-12. E sad, šta se onda desilo? Onda je rimska imperija lepo to uzela kao državnu, tu sektu pretvorila u državnu crkvu i u stvari problem šta je sekta, šta je državna crkva, je čisto kvantitativni problem. Ako si mali, ti si sekta, ako si veliki državni, ti si, brate, onda Vatikan, ti si ozbiljna crkva i u stvari na taj način se sekta pretvara i legalizuje u jednu masovnu veru. I to je to. E sad, ajmo, i neću ja dugo, samo da kažem ovako. Ne, slobodno, samo vi. Koja je sada situacija danas u svetu? Recimo, koliko ima teslijanaca, koliko ima budista, koliko ima katolika, koliko ima pravoslavnih, evo, i muslimana. Ajde, to su glavne, da kažem, ovo, osim teslijanaca, ovo su sve drugo sekte, jer svi su daleko manji, u stvari, brojno od teslijanske civilizacije, gde mi, dakle, koji imaju mobilne telefone, to su sve teslini poklonici, njih ima negde oko 6-7 milijardi. Ovih katolika ima jedva milijarda, nema ih više od toga. Isto toliko ima muslimana, to je 2 milijarde. Onda ima komunista još 1,5 milijarda kineskih i toliko otprilike, da kažem, budista 600 miliona, hinduista isto jedno 700-800. Sve to je manje od Facebooka, Instagrama i svih ovih mreža zajedno. Znači, šta je, koje, recimo, koja je država najveća? Pa najveća država je Facebook. Ona je veća država od Kine, Indije, zajedno. Znači, u stvari, teslijanci ne da nisu sekta, crna kaka sekta, nego to je u stvari najbrojnija, najmoćnija i u ovom trenutku jedina postojeća religija koja je čitavo čovečanstvo zauzela i to na tehnički način, tako da nisu ljudi ni svesni u stvari da su pripadnici. Ali, ko nema mobilni telefon, ko nema kompjuter, evo i mi sad o istoj ovoj temi raspravljamo preko informacionih tehnologija i preko teleautomatike i preko elektronike. Drugim rečima, ja moram da kažem, da moram da proglasim da su teslijanci od ideje u stvari da budu predstavnici nove civilizacije praktično zauzeli celu planetu.
Dobro. Znači, po vama je... Aha, jeste završili? Po vama je svaka osoba koja ima mobilni telefon, Android ili bilo šta, Teslijanac, je li tako? Da. Da, znači to bi isto bilo, kako ja vidim, kao kada bi rekli da svaka osoba koja posjeduje nož u kući, da je koljač i masovni ubica. Znači, to je po meni, da izvinete na izrazu, nemam nameru vas kao vas da vređam, ali to je glupost, to je totalna glupost. Druga stvar, kako možemo teslijanstvo nazivati religijom? Evo, neću biti dug u nekom svom izlaganju, jer ovo, ja sam svestan, vi ste profesor, vi ste filozof i vama je u biti da u sitna crevca sve razlažete, što je možda dobro za predavanje studentima, ali za medije mislim da nije. Moramo što kraće i što sažetije pričati. Ja znam šta vi pokušavate da propagirate i da prodate ili date narodu kako god, na isto vam se svodi. Čak ste i sami sebe predstavili u emisiju koju smo gostovali zajedno na jednoj od televizija i što je paradoks, profesor, ja vam verujem, interesantno, ali vam verujem. Ako mogu da vas citiram uz vašu dozvolu, izjavili ste ovako: moja sestra je satanista, a ja sam satan. Ja vam, profesore, verujem. Ja sam vama rekao da vi niste to što jeste. I da se ne bavite time čime se bavite, vi bi meni bili izuzetno simpatičan. Vi mene asocirate na jedan film, ako gledali ste verovatno, vi ste još stariji od mene, film mog detinjstva, rane mladosti, zove se Bal vampira. Vi poznajete naravno i Romana Polansko, koji je prijatelj sa vama i vašom sestrom, on je režirao to. Vi me pošljate, čak i prezime podsjeća, profesor Abranisius, ko ide, juri vampire i sve, jedan vrlo pozitivan lik. Ali vi radite nešto sasvim drugo. Reći teslijanac, pravoslavni teslijanac, ja sam to rekao, koliko su mi dozvolili da kažem u toj emisiji, je oksimoron, to je paradoksalno nešto. Kao da kažete, ja sam Mika Rom iz Marinkove bare i skinhead sam. To je nemoguće, jer jedno potiskuje drugo. Druga stvar, sam Tesla je bio, koliko znam, vernik, mada je u starosti kada mu je onemogućen pristup laboratoriji, već ulazio je u neke vrlo čudne izjave, ali pola toga što govorite, profesore, nema toga nema ni u kojim spisima. To samo vi govorite. Ali ajde, lagano ćemo o tome. Tesla je po rođenju pravoslavni hrišćanin, po ocu, po majčinoj familiji Mandić. Vi na kraju, vi sve vreme govorite o fizičkoj teoriji jetra koju je Tesla, ako ne grešim, koju je Tesla ubacio. Ali prećutkujete teoriju da je to preuzeo od Dekarta, a da ga je tome naučio njegov ujak, Mandić, sveštenik. Znači, on ga je uveo u nauku još kao malo. Ali ajde da načinjamo sve odmah. Evo, ja mislim da sam pričao 10 minuta, pa ajde vi malo, ja ću slušati. Sve ste tačno rekli. Svako ko je ćelav nema kosu. To odgovara ume. Kogod ima nož, on je koljač. Pa kako nije? Ako ne direktno, ono seče meso, zaklane kokoši, zašto ja ne jedem meso? A to sam naučio da vam kažem od Tesle. Da se meso ne jede, jer nema potrebe. Kaže... Tesla je jeo meso u početku. Samo na kraju je Tesla jeo. Ne samo to, nego i sam je bio od mesa. Sam je imao meso na sebi. Ali to nije jeo. Ali pazio, kaže, može da se jede ovas. Ali najjača životinja, konj, ne jede meso. Ne jedu meso ni majmuni, a gorile, a onako su snažni. Tako da mi kad imamo... Ali velika je greška, profesore, velika je greška, to se skoro otkrilo. Naprimjer, šimpanze jedu meso, oni su svašta jedi kao i mi, a do skora se mislilo da su biljojedi. Za gorilu da, gorile ne jedu, da.
Gorile ne jedu, oni su najjači. Yes, ali vidi, u čem je što, zašto je ovo novi oblik religioznosti za čitavo čovečanstvo, teslijanstvo? Zato što sad ulazimo u stvari u fazu, to je faznoj pomera i cele civilizacije, u fazu naučne duhovnosti. Jer ove religije koje postoje do sada, one su mitološke, one su za muzej, to su razne priče, govorim dakle i o hinduizmu, i o hrišćanstvu, i o islamu, to su religije u koje ljudi modernog obrazovanja i slobodnog razmišljanja više u stvari ne veruju. E, druga je stvar, što su njihovi roditelji bili, ne znam, muhamedanci, što su bili... I onda oni u stvari to održavaju kao porodičnu tradiciju. Ali ja mislim da niko od hrišćana, samo uz uslov da je normalan, ne veruje uopšte u Hristova čuda, ni da je on išao po vodi, ni da je vadio... Ovo je svetogrđe, profesore, ovo je već svetogrđe što izgovarate. Kako ne vruje? Pa smo rekli da ne upadam u reč, ako smo to rekli. Mislim, meni ne smeta. Jer vidim ja držim reč. Ne, okej, okay, izvinite. Evo, ja vas pitam, da li je Lazar... Znači, Lazar bio mrtav u pećini, došao Isus i onda ga je vaskrsao. Jel vi smatrate da je to isto? Da, apsolutno. Blažen bio ko ne vidi da poverova, da. Jeste. Pa dobro, izvinjavam se, jeste to naučili u osnovnoj školi ili na... Ne, to u školi nisam učio, znate i sami. Ja sam isto iz generacije koja nije imala nauke u školi. Naučio sam ovako, ja verujem u to. To je moja vera. Čak šta više, profesore, ja ni ne verujem, ja znam da Bog postoji, profesor. Ja znam da Bog postoji. Da Bog postoji. Ne, to ovako. Ja mislim da je Bog nesaznati ljudskom umu. Sad ozbiljno pričam. Bar ja sam glup. Sve vreme ozbiljno. Ja to ne razumem. Ja ne razumem na koji način je Bog uspostavio svet, stvorio ga, napravio postojanje. Stvarno to ne znam, ali sumnjam da to zna i Porfirije, pravo da vam kažem. A takođe sumnjam da to i Papa Franja zna. Znači, to je odvojeno u stvari od vere jedno crkveno, kako bih rekao, birokratsko društvo koje u stvari koristi laži, direktne laži koje su mitološke prirode, govorim dakle o Hristovim čudima, o tome šta je radio Muhamed sa Kamilom i ovo i on. Ja lično u to sve ništa ne verujem. A to ne znači da Bog ne postoji, daleko od toga. Znate šta kaže Tesla? Tesla kaže, ja sam duboko religiozan čovek, ja verujem u jednog Boga koji nije opisan u postojećim religijama. Pa naravno, nije sporno da postoji svet i da je to od nekog tvorca i da mi treba, i da mi treba to... da pokušamo da shvatimo. Evo završavam. Dakle, mi možda shvatimo Božije delo. Samo da pitam nešto. Ako mogu, baš to što ste rekli da ne zaboravimo. Kažite mi vi, gde je tačno to Tesla rekao? Da veruje u Boga koji nije opisan nigde. Ja nigde taj spis nisam video. Gde ste vi to videli, profesor? Ja sam to čuo u klubu, tamo Tesla je jedan od osnivača. Čuli ste, imali pisano traga tome. A ne, ja svedočim lično, pa ja poznajem Teslu, odlično. Mislim, Teslu poznajem. Pa da. Profesore, s obzirom da sam rekao da vam verujem ko ste, moguće i da ga poznajete, ali taj pisani trag ne postoji, koliko ja znam. Pazite, znate šta kaže Sveti Avgustin, to dok se još nisu crkve razvojile, kaže, vera je dokaz za stvari koje se ne vide. Pa vera je dokaz za to. Ako ste vi verni, onda šta će vama dokaz i papir i neka, šta će vam to? Jel ima još? Da kažem da čovečanstvo u stvari ide teslijanskim putem, a da ove sve druge religije su za muzej uz puno poštovanje, kao što imamo u muzeju staro slikarstvo i piramide su u stvari arheološki muzej na otvorenom u Egiptu, to je sve to, ali da ne možemo više tu religijsku mitologiju prodavati ljudima koji su se osvestili i kojima sada treba naučni pristup do Boga, jer nauka je u stvari metoda religije, samo što se time služe oni naučnici koji su imali neko naučno otkriće, oni su svi
do daske religiozni, a u kom smislu? Ne u smislu hrišćanstva, ne neke posebne religije, nego znaju da postoji jedan kosmički um iza toga, da postoji poredak, da postoji moral, da postoji Bog i tvorac. U to nema niko nikakve sumnje od Plancka, Tesle, Einsteina, koga god dođete od naučnika da uzmete, Galileja. Oni su svi u to verovali. E sad, nama danas u civilizaciji koja se razvila do stepena da mora da se menja iznutra, jer mi imamo sada strašnu moć, a nemamo moral i nemamo pamet, pa možemo da uništimo ne samo samu civilizaciju, nego onako i planetu usputno, nama je neophodno u stvari da racionalizujemo taj put prema Bogu naučnim načinom, tako da shvatimo da moramo da razmišljamo o moralu koji je kosmički. Znači, Bog je postavio, evo recimo najprostiji primjer, imamo Mojsijeve zapovesti, nijedna od tih Mojsijevih zapovesti se ne poštuje. A evo u drugom razredu ili trećem već osnovne škole uče se zakoni fizike, mehanike, te zakone niko ne može da obori. Znači, to su zakoni tvorca, to su ti pravi zakoni zapravo kosmosa i Božji zakoni. A ovo što ljudi pričaju, to je drugo. Vi profesore, evo, sad neke vaše izjave, čisto, na primjer, isto ne znam odakle vam potasci, vi ste rekli, ako i pamtite šta ste, puno toga ste izgovorili, da. Tesla nije rođen na Petrovdan, nego je rođen na Vidovdan. Odakle vam to? Evo, ukucate na Google i tražite Teslinu krštenicu, originalnu Teslinu krštenicu, nalazi se na internetu i to je napisao njegov otac Milutin i njegov ujak Mandić, koji su zajedno popunili Teslinu krštenicu staroslovenskim jezikom i tu piše 28, pa onda junio, znači to je da se zna da je ovaj julijanski kalendar, eto, piše juni. Znači, on je po julijanskom kalendaru rođen, ali 13 dana ispred je rođen tačno kao što i piše. Je li tako? Pa ne, on je totalno... Izvinjam se, nego on je rođen tačno po pravoslavnom kalendaru julijanskom, jer je i umro na julijanski Božić. Da. Nije 25. Znači, to je to. A sad... Još jedno samo, kad je rođen Elon Musk? Pa 28. juna. I onda je on stavio Teslu. To je čovek, recimo, koji je ezoterijski vezan za nas, ali mi to još nismo shvatili. Vi toliko govorite o toj ezoteriji, profesore. Vezujete Teslu za ezoteriju. Dajte mi samo jedan spis, jedan trag, da je Tesla ikada pomenuo ezoteriju. Gde? Gde, izvinite što ispada da vas ja propitujem, nego me zanima. Zanima me. Tesla lično je pisao Williamu Crookesu. To imate u muzeju Teslinom. Postoji pismo i to originalno pismo Crookesovo Tesli, pošto Teslino pismo Crookesu je naravno kod Crookesa u Londonu. A ovo je pismo u kome se on zahvaljuje Tesli. Pošto je Crookes radio 40 godina, je radio sa spiritističkim medijumima, prizivanje raznih duša, odvojenih od tela, eto to. I sad on se zahvaljuje Tesli što mu je namotao jedan kalen koji emanira polje koje jako, jako pomaže ne samo to da se pojave ovaj duhovi i to u obliku ektoplazme u ovom polju medijuma, nego takođe omogućava i medijumu da se posle seanse, a posle seanse medijumi su ležali pravi medijum po 2-3 dana u mraku, to je jako teško nervno za njih bilo i nisu dugo ni živeli, da se brže oporave. Eto, ima direktno Crookesovo pismo. To onda ima u moji izumi Teslini, ima kad je on bio u Parizu, i onda je, on je bio budan i odjednom on je video kako ulazi jedan oblak u sobu hotelsku i na tom oblaku je bio anđelski orkestar. Jedan anđeo imao lice njegove majke i on je znao da je... Da moja majka umrla, da mislim, znam tu. I onda je Crookes upisao pismo, oni su bili drugari, to vrlo bliski, eto, i to je napisao direktno. Tako da on nije pričao ezoteriju kao ovi drugi, oni pričaju ezoteriju
Mislim, ima tu svačega, ima što kaže tu i bogaćenja na bazi ezoterije. Ima, kako nema, pogotovo neki ljudi, ljudi bliski vama, ne kažem vi, ali neki oko vas koji neki su pokušali. Milioneri. Tako je. E sad ovako, izvinite vi, nego čisto pričat ćemo mi koliko god imamo vremena. Naravno. Sa jedne strane ja mogu da pohvalim, vi ste na jednom mestu rekli da je recimo Mark Cypher navodi Teslino pismo koje je na Svetog Nikolu, na Svetog Nikolu J.P. Morganu, je li tako? Ali zašto niste naveli da je u tom pismu on hvalio Svetog Nikolu i izražavao neizmernu ljubav prema Svetom Nikolu, pošto sve vreme pokušavate da opišete Teslu kao ezoterika, kao čoveka koji nije bio pravoslavni hrišćanin. Ja se naravno tu ne slažem sa vama, a ja bih volio da mi obrazložite to, pošto ima tu puno rupa u svemu tome. Moje da sumnjam, vas ako hoćete da mi odgovorite. Mislim, ne, ma pričamo iskreno. Ja ću vama sve. Dobri moj, ja nemam tu duplu prirodu, pričam privatno jedno, javno drugo. Ja pričam uvek, mislim, zaista što mislim. Obaću ja tako, da, izvolite. Nego hoću za Svetog Nikolu da vam odgovorim, to je vrlo bitno. Postoji zimski, postoji letnji Sveti Nikola. Ja lično, koji sam bio vrlo veliki vernik pravoslavni i ostao u stvari, samo ne crkveni, nego lični, to se ne vidi. Pa kod pravih vernika se ne vidi da su vernici. To je normalno. I sad pazi dalje. Verujete mi, ali usta. I? Bio u jednom čamcu, tamo, to je špic Istre, rt kamenjak, sam špic Istre, išao ja sa društvom, međutim, užasna oluja nas uhvati i Boga mi, ja rekao, odosmo mi, ja dosta smo bili na pučini. I ja počeo da se molim Svetom Nikoli, i to je leto, bilo avgust mesec, i more odjednom poče, to je osjećaj neverovatan, poče da se smiruje. A mislim, u gliseru su sutra, u glasu Istre pročitam da su u gliser se prevrnuo sa četiri Nemca i sva četiri se potopili, jer kad ispadnete iz čamca, onda, pošto je vetar, onda ono raspršuje vodu, ne može da se diše iznad vode jedno pola metra i ako si u vodi ugušiš se. Eto to, tako da ja od tada sa Svetim Nikolom sam vrlo blizak. Pa onda i sa kapetanom Nemo. Kapetan Nemo isto Nikola. Nemo na Utilus. Kao vezimo Svetim Nikolom. Pa da, to je to. Tesla je dobio, sad njegovo pravo ime i nije Nikola, nego Nikolaj. Nikolaj, da. Nikolaj, da, baš ako ćemo. Ali pa Tesla je bio ne samo vernik, nego on je bio i prozorljiv. On je umeo da čita budućnost i to kako. On je recimo, ne znam da to znate, Dimitrije, 914. godine, kad je počeo rat, on je objavio jedan članak o Prvom svetskom ratu, gde je apsolutno prorekao sve, čak i dan, pogrešio je možda, pa čak možda i nije pogrešio. Pazi, članak je objavljen 14. decembra 1914. Da će rat trajati 4 godine, sile pobednice će biti te i te. Pazi, još nije bila ni revolucija u Sovjetskom savezu. Znači, on je to video potpuno. I čak je rekao da najveća mana, kaže, nemačke armije jeste preterana subordinacija, preterana organizovanost. Pa pošto onda znaš tačno kako će da reaguje nemačka armija, ti možeš s polja u stvari neprijateljskim aktima da komanduješ samim svojim protivnikom, Nemcima. To je tako razradio i rekao je završit će se rat za 4 godine, a kroz 20 godina, pazi, to je neverovatno, će početi novi rat gde će još više zemalja biti uključeno. Eto, postoji taj članak i hoću da kažem, on je tu i tamo pokazao kako je u stanju da predvidi budućnost apsolutno. Onda drugo, bio hipnotizer, to se zna isto. On je boksere hipnotiso i to je dobar što, znaš, hipnotiso boksere. Da, i volo je boks. Znam da je volo boks. Znači, mogo je da dobije bilo koji meč. Dobar dan, bokser hipnotišo, mu kaže, leži, on legne, izbroji do 10, gotov meč, razumiješ? Da, ja mislim da je bio suviše pravdoljubiv i pošten čovek da bi tako nešto radio. A slag nije koristio, da. Nije. Ma inače, mogo je on,
Pa mislim, hipnotizer, šta je bio problem onda da ode kod milionera i da reši pitanje? Da, mislim da njega bogatstvo, ovo zemaljska dobra, da ga nisu zanimala puno. Ja tako mislim o njega, ali takođe mislim da, pošto vi uglavnom ljudi koji vas prate, žele da kanonizuju Nikolu Teslu. Nikola Tesla imao mnogo dobrih osobina i on je bio naš najveći pronalazač. Ne znam da li mu je u istoriji, možda mu je ravan samo Leonardo da Vinci, možda. Možda mu je ravan, ali je on imao toliko slabosti koje nisu svojstvene svetiteljima da je njega jako, jako teško bilo kanonizovati, profesore. Isto kao kanonizovati vas, pa i mene, nisam ja svetac nikako. Pa mi ćemo napravimo svoju crkvu pa se kanonizujemo kod Crnogorci. Pravite vi svoju crkvu, profesore, slobodno, ali bez mene. I teo, ja sam samo teo za početak nekoliko pitanja, mene mnogo zanima to teslijanstvo, bez uvrede smatram to znači demagogijom totalnom, ali volim da razgovaram sa vama. Vi povezujete Teslu, na primjer, rekli ste da je Tesla rekao da je njegova vera najbliža budizmu. Ja ne znam gde je on to rekao, ja znam samo da je rekao da će u 20. veku hrišćanstvo i budizam biti vodeće religije. Toliko znam, možda grešim, ispravite me ako grešim. Ali nijednom nisam čuo, pošto vi vezujete Teslu sa hindu religijom, budističkom religijom, nikada nisam čuo da je on ikada u bilo kom svom izlaganju pomenuo ni Višnua, ni Bramu, ni Kali, ni Krišnu, ni bilo koga, niti je ikada spomenuo reinkarnaciju, koju vi često, profesore, pominjate. Vi je često pominjate. Ja lično... Nije bio dovoljno razvijen spiritualno Tesla. Mi smo otišli dalje sad. Na. Čekajte, vi ste nazvali svoj pokret teslijanci, a sad kažete da ovo je dovoljno spiritualno. Svaka vam čast, profesore. Pa čekaj, ko marksisti, oni su razvili Marksa posle, nisu ostali na marksizmu, nego... Jer kaže... Jel mogu nešto iskreno da vas pitam, bez da. Uvrede? Kako ne? Jeste li vi Satana stvarno, profesor? Pa valjda se vidi to. Evo. Vidi se. Vidi se. Jer najveći tri... Ja ne bežim od svoje... Ste napravili kad ste nas ubedili da ne postojite. Dobro. Okay, nastavite, izvinite, molim vas. Šta će svi reći, Velja se izmotava. Tako se krije satanizam, tako što kao praviš to sad. Absolutno, znam. Ali da vam kažem, ja vas vrlo cenim. Vi se ovde... Ja pred kim sedim. Ja vas. Ne podcenjujem vas, ako mogu da kažem, počeo sam prvi, molim vas, ja ne gledam vas isto kao ove, izvinete, budale koje sam pominjao i tako dalje. Vi ste veoma opasan, ja lično smatram, nemojte se ljutiti, ali vi ste mnogo opasniji od vaše sestre. Od Vučića? Ne, od Vučića nisam opasan. Pustite me, politike, tetka me zakljela se ne bavim politikom, ali vi mene asocirate kao onaj film Al Pacino, Đavolov advokat, vi ste neprimetni, vidite, što kažete, 83-kom, ali mislim da ste vi opasniji od vaše sestre. Eto, to je moje mišljenje i najozbiljnije govorim, ne šalim se. Pa mada se ona dosta trudi, moguće da sam, eto ja, da kažem, skromno govoreći, nešto više uspeo da uradi, mada se to ne vidi. Pa ne vidi se to spolja. Radite vi, profesore, i dan danas, vama ne treba ni Temple of Set, ni Temple of Horus, vi to radite sami i nažalost radite uspešno. Nek nam je Bog u pomoći s vama, profesor. Bez Boga ništa ne može. Ne bi ni đavola bilo bez Boga. Da Bog nije teo, šta bi ko bi mogao. Znači, on je napravio nama iskušenje da može da našu slobodnu volju testira, da vidi hoćemo li ili nećemo. Ako hoćemo, pa onda je na nama, a on ima odgovor za sve. To je problem. Problem slobodne volje je strahovito veliki. Da li možda mislite da apsolutna sloboda da ne vodi ona možda u ropstvo, profesore? Apsolutna sloboda, po mom skromnom mišljenju, nije moguća.
Jer mi smo određeni prirodnim zakonima koje je dao Bog i ne možemo mi to. E sad, u okviru tih prirodnih zakona su sve posljedice pokrivene. Znači imamo i loše i dobre posljedice za nas. A sad, u odnosu na našu akciju, nama zakon odgovara reaktivno. I to može biti dobro ili loše, u zavisnosti od našeg znanja i našeg morala i naše intuicije. Ima neko ko nema ni znanja ni morala, ali ima neku intuiciju fantastičnu i prolazi kroz život, nezavisno od toga. Recimo, takvi su umetnici, njima treba samo intuicija, ovo drugo maltene smeta, ometa ih. A ono što ja mislim sad ozbiljno, jeste da u stvari su Srbi novoizabrani narod, evo Jevreji su sad kraj priče, vidi se šta se dešava, ne treba biti tu mnogo, ni obavešten čak, a kamoli pametan. A mi, u stvari, prema kojima su svi nepravedni bili, apsolutno, od naših suseda, pa čak i mi sami smo radili za sebe loše, mi ćemo doživjeti duhovno pročišćenje u jednom malom broju ljudi i to će biti ujedno i spas kompletnog čovečanstva zbog Tesla. Ja sad ovo mislim da to je, jer je to put u stvari civilizacije, nije to da to mi biramo, nego prosto nema druge mogućnosti nego da se nauka oduhovi. Jer ne, teologija i nauka su do sad uvek bile u nekom sukobu. Galilej je jedva izbegao lomaču, ovo ono. Međutim, danas je crkva postala političko-finansijska ustanova, a nauka mora da se suoči sa kosmogonijom, znači sa poreklom kosmosa, a to je u stvari religije. Eto. Dobro, ako vi tako kažete, ja ne vidim... Ja tako verujem. Dobro, vi tako verujete, ali ne vidim, vaše izjave su veoma blasfemične, bogohulne čak, u svemu vidite ezoteriju. Slušao sam neki vaš govor gde objavljujete kako je njegova svetost patrijarh Porfirije ezoterista. Ezoterik, kako li se već kaže, jer to je to. Ko je to. I to ste našli sličnost prema imenima, datumima. Koliko bi ja sad rekao, vi ste Velja, Velja nevolje, Velja nevolja, to je ezoterija, vi ste Velja nevolja. Iako je samo ime tu sličnost, gde vi tu vidite ezoteriju? I šta je to u stvari ezoterija? Šta je to u stvari ezoterija? Ja imam jedno pitanje za Dimitrija. To pitanje na koje mora da odgovore sve religije, sve filozofije, pre nego što se upadne u bilo koju raspravu o ezoteriji, pitanje upravo koje ste malo spomenuli, slobodne volje. Dakle, pošto živimo u svetu bipolarnosti, gde je sve dobro, loše, toplo, hladno, minus, plus, raj, pakao, satana i bog, kako već, dakle, sve je u ovom svetu, sve u dualnosti. Jo? I tako je u dualnosti i temperatura. Znači, da bi mi znali kako je kad je hladno, moramo da osetimo kako je kad je toplo. Ako je uvek toplo, 27 stepeni Celzijusovih, na primjer, i temperatura se ne menja nikad, mi nećemo da imamo svest u tome da je sad 27 stepeni. I sutra na vremenskoj prognozi 27, i preksutra, i naksutra, i tamo. Znači, na vremenskoj prognozi praktično ne bi pričali o toj temperaturi da je danas je 27, pa sutra opet danas je 27. Uopšte ne bi pominjali temperaturu. O tome pričam sad, znači svet bipolarnosti, da bi znali kako je kad je hladno, moramo pre toga da iskusimo kako je kad je toplo. I onda možemo da kažemo, ok, danas je 27. E, namjerno sam ovo napravio ovo za ovu bipolarnost, zato što ja tu takođe uključujem i tu slobodnu volju i sudbinu, to jest Božji predodređen put i slobodna volja koja je ne predodređen put, već moj izbor. Ja biram hoću li skrenuti levo ili desno, a ovamo je Bog sve predodredio. Tako da, eto, pitanje za Dimitrija, da li misliš da slobodna volja ne može postojati bez postojanja sudbine? Ja uopšte ne verujem u sudbinu. Mislim da sudbinu sam kroji, Bog nam je dao mogućnost izbora i uvek je imamo. Ja imam svoju mogućnost izbora, kao što ima i profesor Abramović. S tim
što on možda i sam diktira taj izbor, kao što kaže, ja nemam tu mogućnost, on je poprilično dugo na zemlji, ne verujem u sudbinu, sudbina je deo sueverija, ja sam vernik, ja nisam sueveran. A da li veruješ da Bog sve zna? Apsolutno. Ako Bog sve zna, on zna i kako će se okončati naš život. Pa ja mislim, ali opet, ko sam ja da mislim? Čudni su profo putevi gospodnji da bi ja mogao, niti sam dovoljno edukovan da bih pričao o tome. Ja mogu da imam svoje neko mišljenje. Mislim da je opet on nama dao pravo izbora. Pravo izbora i da mi sami biramo svoj životni put. Isto tako smatram da niko ne može da dođe pod iskušenje profesora Abramovića bez Božjeg dopuštenja. Ali postoji nešto što je Božja promisao i u to se ne sme dirati. I u to se nikako ne sme dirati. Ne znam da li sam ti dao odgovarajući odgovor, jer ja sam sam, naravno da ne znam sve. Suviše sam ja mali da bih mogao da shvatim te gospodnje puteve i ostalo. Ja mogu da ti kažem šta ja mislim i kako ja to vidim. Eto, rekao sam. Profesora, vi? Pa evo šta je. Porfirije se zove onaj ruski monah koji je došao na Hilandar i tamo je iz Miroslavljevog evanđelja iscepio jednu, u stvari, stranicu, stavio pod mantiju i odneo u Sankt Petersburg, gde se ona i danas nalazi. Njegovo ime je Porfirije. Drugo, postoji bolest Porfirija. To je jedna krvna bolest. Da, da, da. Po kojoj se je nazvala vrsta hemofilije, znam. A ovaj naš Porfirije sadašnji, gde je on izabran? Izabran u grobnici, u kriptu. Ali kripta nije grobnica, to... profesore, kripta nije grobnica, nešto zatvoreno, sakriveno, ne znači grob. Pa nema otvorena grobnica sem Lenjinova, to je jedina otvorena. Tu dolaze svi hoće da gleda. Smejem se na svu muku, ali ne, kripta ne znači grobnica, ali dobro. Ali pa, dobro. Gde vidite vi tu ezoteriju, profesore? Pa ezoteriju vidim u skrivenim vezama koje se manifestuju, recimo, u tom čoveku koji je u ovom trenutku, kao što sami znate, poklonio 300 makedonskih manastira bez ikakvog pitanja ovog naroda. Zatim, ja sam sam pisao jednu peticiju, lično sam pisao Patrijarhu Porfiriju pre ima već 2 godine, a evo o čemu. Da, pošto u doba turske okupacije, tako da kažem, Srbije i ovog terena, su na sve crkvene sabore dolazili narodni predstavnici. Da se to ponovo uvede, da oni, da kažem, vladike i svi oni dođu u neki kontakt sa narodom i da osete tu vibraciju. Međutim, nije bilo nikakvog odgovora na to. Tako da vidim da je u stvari ta hijerarhija crkvena potpuno napustila i veru prema gore i narod prema dole i da se osamostalila na svom bankarskom računu. Eto, to je ta ezoterija koja se onda posle toga pojavljuje kao neki čudni nazivi ili čudne situacije ili na kraju krajeva i kao ime samih monaha koji postaju vladike i tako da. To je sve vrlo, vrlo neobično. Zašto? Zato što iza svega stoji po meni matematika. Samo čista matematika, a onda se stvari i ljudi ponašaju prema toj generičkoj matematici koja proizvodi stvarni svet. To je nešto što su pričali u vezi sa sudbinom. Što su pričali Sumeri, da postoje dve sudbine. Jedna sudbina je neumoljiva i to je sudbina koja je data od samoga tvorca i ona je data u obliku matematike, tako da su kod njih bogovi bili brojevi. A onda ima ova sudbina koja zavisi od naše interakcije sa svetom. Tako da su dve sudbine, ali koja je opet podređena ovoj neumoljivoj sudbini, ali ako mi imamo više znanja, znači ako znamo matematiku, odnosno ako znamo Božije zakone, onda mi preduzimamo takve akcije koje su za nas uvek povoljne.
i u tome jeste usaglašavanje individualne volje sa voljom tvorca koji je stvorio svemir i dao zakone koji važe ne za pojedine ljude, nego važe ne čak ni za sve ljude, nego za ceo univerzum. To su dve te sudbine u stvari. Ova prva sudbina je takva da je ne možemo izmeniti, ali ova druga je takva da mi možemo da nastojimo da postignemo to više znanje. I u tom je smisao ezoterije, samo u shvatanju Božjih zakona, nema tu ništa drugo. E sad, naravno, ukoliko je čovek nižeg karaktera i hoće da deluje na ljude, znači ako je doktor Faustus pa proda dušu za karijeru, što bi se reklo, i za ovaj lep život, onda normalno ne može, pošto mu onda zabranjeno, da shvatite više zakone, nego postaje njihova žrtva. I onda mi to zovemo satanizmom. U stvari je reč samo o egzekuciji božanskih zakona nad ljudima koji nisu svesni tih zakona. Ovo je sasvim drugačije imamo. Mnogo toga, znači to što vi nazivate matematikom, ja mogu da nazovem podudarnošću, slučajnostima, znači to je isto, dao sam vam malo pre možda glup primer, ali da li ste vi bili vođa navijača i član grupe Velja Nevolje zato što ste vi Velja isto? Mislim, to je bez veze priča, ali dobro, neću ništa o tome da vam govorim. Ezoterija, mnogo toga ste rekli što je čudno, što je veoma čudno, mnogo prognoza ste imali. Ja ne sumnjam u vašu inteligenciju, verujem i znam da mnogo, mnogo mudrosti posjedujete, ali upotrebljavate za nešto drugo. Mnoge stvari ste, kada ste se javljali, da li je to šala, ali najveći đavolov trik je bio kad je ubedio ljude da ne postoji. Kada ste se javili baš ovde sa središta svetske vlade na Antarktiku, ja sam se smeo, jer je to bilo smešno. A iza laju neki kerovi, rekao, to haski, malamuti, lajke, šta je to što laju, što vuku sanke. Mislim, dosta toga, ali ljudi vas shvataju zdravo za gotovo i veruju vam. Veruju vam, dosta njih vam veruju. Vaše prognoze, nijedna se profesori nije ostvarila. Počujem, znači ja neću, mene stvarno politika ne zanima. Iako ste vi mene vezivali sa svim mogućim establishmentom, opozicijom i tako dalje, daleko im lepa kuća svima njim. Ali nijedna vaša politička prognoza se nije ostvarila. Da se vi šalite, da li vi govorite ozbiljno, to je fabula, stvarno. Ne znam. Ja ne znam. Znaš kako, ljudi su verovali, Alisa u zemlji čuda, pa ima 1001 noć, pa ima Jules Verne, pa ima Baron Münchhausen, pa ima toga dosta. Pogotovo on, pogotovo. Pa malo pre ste citirali, nema Nautilusa zajedno, mislim, u Svetu Nikolu, koga Jules Verne, koji je junak od Jules Verne, znači nema šta. Svaka vam čast. Zamisli da se ostvari neka moja prognoza, pa ta vam posla. Šta bi onda prvo? Pače prognoze, ne dao Bog, nego mi samo nije jasno, još jedno bi vas pitao, ako mogu, naravno, odakle vama pravo da dajete masonskim ložama imena Tesle, kad svi znamo da te znate i vi, kao ja, mislim da znate, naravno, da znate da Tesla nikada nije bio pripadnik ni jedne tajne organizacije, ni jedne grupe, odbijao je to. A vi dajete masonskoj loži ime Nikola Tesla. Kako to? E, pa moram priznati, nisam se ja toga setio, nego se setio veliki majstor, komander, visoko uvaženi Dragan Tojagić, koji je poreklom, znamo i oca, poreklom iz Deringaja. A Deringa je rodno mesto Tesline majke. Tesline majke, da. Jer to je, znaš šta, to je Smiljan, Deringa i Tominga i tu Štikada, to je sve na 10-15 kilometara, to se sve, mislim, mala je da, to. I on je odatle, i onda su oni, kad su ih proterali tu i sa tog terena iz Like, kao što znamo, onda se on setio da napravi ložu Nikola Tesla. Po meni, što se mene tiče, meni je to bilo krajnje, naravno, simpatično, jako... To je istina da Tesla nije bio mason. Ne samo što nije bio mason, ja nisam mogao da nađem ni jednu organizaciju, nikad ni jedne organizacije on nije bio član.
Malo znam o njemu, ali znam da nije, a vi ste dali, znači ne, dobro, ne kažete niste. Nisam ja dao, ali nemam ništa protiv. Dobro, vi njemu i pripisujete mnoge sposobnosti koje ja ne verujem da je imao, ali vi to idolatrizacija jednog lika. Ja vam garantujem da bi prvi Nikola Tesla bio protiv toga što vi govorite i da ne bi prihvatio. Jer on je bio kontradiktoran, koliko ja znam o njemu. On je s jedne strane bio neverovatno skroman, ali je imao neke izlete kad je izjavljivao ja sam najpametniji, ja sam ovo, a to je verovatno usled nekih delovanja. On je, činjenica, bio ponižavan od mnogo glupljih ljudi od njega, od nekih naučnika, kvazi naučnika, i verovatno je čovek kao i svaki drugi, tu je radio kompleks, tu je radilo nešto, pa je imao slične izjave. On jeste bio ovaj genije, ali on nije bio nepogrešiv, profesore. Daleko je on bio nepogrešiv. On je imao dosta čudnika, on je imao OCD, obsesivno-kompulsivni poremećaj. To verovatno znate i vi. Šta je? Jer tri puta morao oko zgrade da prođe da bi ušao u laboratoriju. Da vam kažem, to sa 369 i brojevima i to je posebna priča, nego ću nešto drugo. Ja znam dosta inženjera teslijanskih, nekoliko ih ima ovde u Srbiji, ali ima i u Americi. Šta je to teslijanac, profesore? Evo šta je teslijanac. Teslijanci, šta je to teslijanac? To su spiritualni inženjeri, oni nisu obični inženjeri, to su inženjeri koji rade samo sa materijom na fizičkom planu i onda prave bajpas u odnosu na ove postojeće teorije i direktno se uključuju u viziju tvorca. To je fantasmagorija koja se ovaploćuje u realnosti. Ali imaju stent uz bajpas? Šta kažete? Imaju stent uz bajpas? Može i stent, može sve raditi. Sve tu rade operacije. Evo zašto. Što ti ljudi kažu, evo, sad ja citiram više njih, kad god su uradili tačno ono što je Tesla rekao, nikad nije bio drugačiji rezultat od onoga kako on predvideo. Da je jako pouzdan bio u tim svojim predviđanjima. Eto, to sam od njih. Da kažem, niko ne isključuje njegovu niti intuiciju, niti inteligenciju. Ja bi bio lud kada bi tvrdio suprotno. Ali moramo shvatiti da je on bio samo čovek. Druga stvar, meni kao pravoslavnom, kao hrišćaninu, on se izjašnjavao kao hrišćanin. Meni ne dozvoljava moja vera da imam idola, a vi pravite idola od Tesla. Pa znate šta, dobri moj Pastoviću, ja sam Srbin i Tesla je Srbin, a vi niste Jevrejin, a verujete u jednog judejskog otpadnika Hrista. Šta će vam Jevrejin, zašto niste za našeg Srbina? Nemojte tako, molim vas, ja vas nisam uvredio ni jednom. Ne vređam ja ništa, pitam. Ovo me vređa. Nemojte dirati, jer ipak živimo u zemlji gde je najveći procenat, ajde, hrišćana uopšte, a vi vređate Hrista, zašto to radi? Ja nisam vređao Teslu koga vi idolatrizujete. Daleko od toga. A vi vređate svetinju. Svetinju vređate, profesore. Čekaj. Molim vas, ne. Jer Hristos, je li on otpao od judejske vere ili nije? Kako? Hristos jeste porođenju Jevreja. Porođenju. Ali Hristos je... nas je naučio novim stvarima, on je bio sin Boži, rođen, nestvoren, ja tako razmišljam i razmišljam na taj način. Ničiju svetinju ne vređam. Ja sam hrišćanin, pravoslavni hrišćanin, ali isto tako ne vređam ni pripadnika islama, ni pripadnika judeizma, a vi ste upravo uvredili veliku većinu vernika u ovoj zemlji. Pa ne znam čime sam ih uvredio, sem ako ne misle da je Hristos Srbin. Tako možete govoriti da je Hristos otpadnik i slične stvari. Pa pitajte rabine šta kažu o Hristosu, to je njihov sunarod. Što bi ja pitao, što bi ja rabine pitao? Pitao sam ja o profesoreni i stari zavet i novi zavet, čitao sam i Toru, čitao sam i Kuran. Znači nije problem to. Zašto bi ja pitao nekog? Njega ti fariseji jesu izdali. A šta je Hristos? Evo vi mi recite, kao neko ko zastupa sasvim drugu stranu. Šta je on loše učinio na zemlji, molim vas? Šta nas je loše učio?
Recite mi, profesor. Ja u Hristu mislim lično sve najbolje i da kažem duboko saučestvujem sa njegovom sudbinom, koja je očigledno bila vrlo nepravedna, jer on je čovjek širio ljubav i mir, a dobio absolutno, je zlo, absolutno, to nema šta. Ali poslije toga su došli hrišćani, koji su posle radili sve i svašta u njegovo ime i dan danas. Eto, to vi je nešto hrišćani, drugo. Vi niste hrišćani, profesor. Jesam ja i hrišćanin i muhamedanac. Znaš koga ja citiram? Ja citiram ovoga čuvenog Indusa, Mahatmu Gandija, koji je rekao, kad je ovako, kad se odvajao Pakistan od Indije, on je to teško doživeo i on je legao na jedan krevet i tu je rekao da štrajkuje glađu, onda je cela Indija dolazila kod njega da ga moli da ne štrajkuje i onda su ga slagali u stvari, rekli su mu da neće Pakistan da se odvoji, pa on ustao i onda ga je ubio. Ona i posljednje reči su mu bile ram, ram, bože, bože. Ali pre toga je rekao, ja sam i Jevrejin, ja sam i islamista kao Pakistanci, ja sam i Hindu, ja sam i budista, ja sam i hrišćanin, sve živo sam na svetu. E to ja isto mogu da kažem. Pri čemu najviše cenim Allaha kao predstavu Boga, zato što je to čista svest. Allah je interesantan po meni. A u hrišćanstvu samo Svetog Duha. A ovo Bog, Otac, Majka, Sin, to je, mislim, ljudska priča. Da. Zar nije malo kontradiktorno? Malo precitirate Boga kao vrhunskog tvorca univerzuma, kosmosa, kao god kažete, sada kažete, ne priznajem ni Boga, ni Svetog Duha. Čudno je malo. Ne, Svetog Duha priznajete, ali tako? Ne priznajete Boga. Ne priznajete... Ne, to su ljudske, kako bih rekao, mi smo ljudi, pričamo u stvari naše predstave Boga, to su neke filozofske, neke religijske. Nemamo mi pojma u stvari ko je Bog. Ja lično mislim, govoreći sad o svetim ocima, ko je imao to neko lično iskustvo gubljenja samog sebe, individualnosti lične u Bogu, taj više ne može rečima uopšte da priča o tome. Zato kažem, tako da mi ovako to raspravljamo iz knjiga, iz nekog našeg iskustva. Ali ako govorimo ozbiljno, tu ne može ništa da se kaže. Niko to nije uspeo. Evo, 6000 godina filozofije, nauke, ništa tu nije rečeno pouzdano. To je problem. Zato se ja borim za naučnu duhovnost, jer mislim da je Bog nesaznatljiv, a da može nauka njegovo delo da proučava i da nađe izlaz iz patnje nas, ljudi. To mislim, pa eto, recimo medicina je mnogo pomogla ljudima, pa onda i ovi robovi bi mogli da rade u rudnicima mesto naših rudara koji silaze dole na 300 metara pa ginu. To sve mogu da rade mašine. Tako da ja u tom smislu mislim da nauka može da nam mnogo pomogne. A ne može. A ne može da nam objasni Boga, to ne može. Slažem se s tim. Zašto nauka isključuje Boga? Zašto? Pa zato što ne zna o njemu šta da kaže. Pa šta će da kaže nauka o Bogu? Mislim, znate, oni imaju te crne rupe, te ovo, te ono, te Big Bang, svašta, ali nema samo postojanje, totalno tajna. Ja stvarno to sad, nezavisno od cele priče, mislim, lično smatram da, i to je moje iskustvo, da sam došao do zida shvatajući zapravo da su tačka, svest, nula, da su to neke granice u stvari našega shvatanja i da tu dalje. To je najabstraktnije što mi možemo da mislimo. To je nula, to su pronašli Indusi pa smo mi preuzeli, tačku je pronašao Euklid ili bar se tako mislija. To su najabstraktniji pojmovi. A Bog je iznad toga, znači mi nemamo ni reči, ni mogućnosti uopšte da to shvatam. Eto, tako da, hoću da kažem sve drugo što pričamo, znaš šta... Pa verujete li u Boga ili ne, profesore? Pa kako bi živeo da ne verujem u Boga? Vera, postojanje, istina, to je jedno isto. A kažite mi Ajde, ako mogu još nešto da vas pitam, dugujete mi objašnjenje, to ja kad sam vas pitao, vi ste mi otpevali pesmicu, mantru na engleskom. Mogu ja vama sad otpevam ako hoćete, evo, šta hoćete, nije problem, znači, ako ćemo tako da se igramo, nego, rekli ste ovako, moja sestra je satanista, ja sam, kao i vi, nazvali ste mene satanistom, ja bih volao objašnjenje toga, eto, ako vam nije teško. Evo,
šta ja mislim po zakonu fizike, a to je zakon rezonancije. Kad imam dve zvučne viljuške, ovde udaram jednu, iako ona svira tom fis i ona druga će svirati tom fis. Znači, ako ja pričam o satanizmu, borim se čak protiv toga, govorim uopšte to na bilo koji način, ja u stvari rezonantno to izazivam u drugim ljudima i u okruženju. O tome se radi, u tom smislu se... Da li, profesore, da li onkolog, da li onkolog izaziva karcinom? Pa nego šta? Pa naravno. Dobro, onda je druga stvar. Onda je druga stvar. Nije da ga leči. Pa, ja vas samo pitam, da li, ajde, ne moramo to, da li urolog, da li urolog izaziva smetnje pri mokrenju, da li, ne znam što da vam kažem. Evo ja da probam da pojednostavim, a vi mi, profesore, recite da li sam tačno razumeo. Da onaj ko je satan, onaj ko ima lošu frekvenciju, onaj ko ima negativne emocije trenutno, koji je besan, ljut, koji je agresivan. Znači, kad tu emociju sada ima u sebi, srce je elektromagnetni, ima elektromagnetne talase, tako da šilja i tu energiju širi oko sebe. Znači, samim tim, u tom smislu, to je loš čovjek, da kažemo, satan. Ako ima dobre emocije, ako ima pozitivne, širi ljubav, ne mrzi nikoga, voli ceo svet. U tom trenutku on ima pozitivne emocije i to je onda suprotno, jel? Mislim... Da li vi vidite i trunku negativnih emocija, bilo kakve mržnje sada trenutno u meni? A da budite iskreni, recite. Ja ne, ozbiljno. Da li profak? Ne. Znači, ne, uopšte, nemam. Ali vidim, ima prisutno malo onako, hteo bi da malo pesneš, da bozeš profesora Bradića. Naravno, pa mi smo protivnici. Pa mi smo protivnici, naravno. Evo šta ja mislim o profesoru Abramoviću i mislim... Samo reci, ajde. Dimitrije, vi niste prvi koji je to rekao u komentarima dole. Profesor ovo, profesor ono, predikcije njegove. Ja mislim da se profesor dobro, baš dobro igra i da je to radi super u ovim godinama. To mu jeste funkcija. To mu jeste funkcija. I mislim da i te neke predikcije da sad radio, on to iz igre, radio možda ezoterijski. Mislim da čak i to odradi profesor sa nekom namjerom. Recimo, kada hoće da neko ne potpiše neki sporazum, onda on kaže potpisat će sporazum. Ili, mislim, ne mogu da definišem, ali... I u svakom slučaju u pravu, ali tako? Pa ne kažem da je u svakom slučaju u pravu. Mislim, pitanje je... Čekaj, ako kaže da će potpiše, on ne potpiše, jel? Ne, nije to tako, ali dobro, ostavljam pravo svakome da misli na svoj način. Bravo, misli kako hoćeš. Nemam ja nikakve, ja prezirem demagogiju profesora, ali protiv njega kao njega nemam ništa, čak sam mu rekao da ne radi to što radi, bio bi mi simpatičan i smatram ga pametnijim od svih ovih budala koji zastupaju razne teorije, pojavljuju se na svim podcastima, da. Hvala, pa da. Da. Znači, on i njegova sestra su vrlo ozbiljni protivnici, vrlo ozbiljni njegova, ako smijem da pričam, on je sam rekao, ne vidim, njegova sestra je jedna od vrhovnih sveštenika, sveštenica Temple of Set. Temple of Set je jedna od grana satanine kalifornijske crkve, koji je bio u vojnoj službi, služio je za kažnjavanje Viet Kongovaca i tako dalje, koje je napravio i tu ima mnogo tih Set, samo što oni kažu Satana, nije mu ime Satana, nego je to Set, egipatsko božanstvo. Profesor, jel sam u pravu ili nisam? Set je bog smrti, pa da. Tako je, a Temple of Horus, to je drugi deo, koji pokušava, inače, ćerke Antona Šandula Lavea su obe, pokušava da opere satanin u crkvu Kalifornije i da govori kako je to u stvari paganizam, egipatska božanstva, nije satanizam. Jeste satanizam, ali dobro. Tako da ja znam s kim pričam i s kim razgovaram,
pri tomu pokazujem mu maksimalno uvažavanje, nikoga ne vređam, nijednom ga nisam uvredio, tako da u mom srcu nema mesta mržnji. Eto, toliko bi želeo da kažem. Takođe je ceo Washington DC napravljen po starom Egiptu, u stvari, po toj jeste, šeri. Jeste. Pa da. Jer to je u stvari ta pramasonerija, to je pre Solomonovo hrama je bila masonerija, još u stvari u Haldeji pa u Vavilonu, tu je sve to počelo, pa onda je... Nije od Hiram Abifa, a? Nije, ranije, pa tradicija, Hiram Abif je onda, to je glavni bio arhitekta Solomonovog hrama, ali to je počelo sve u stvari astronomijom i astrologijom u pustinji oko Vavilona. Meso se odvaja od kostiju, je li, profesor? Pa može da se sve to i samelje, zavisi. Može to da bude Parizer. Bravo, tako sam očekivo. I onda su oni, pazi, pošto u pustinji se jasno nebo, lepo se vide zvezde, onda su oni polako počeli da vezuju položaje zvezda tokom generacija za neke, za rođenje, za posle život i za sudbine. I na taj način je nastala astrologija. U stvari, astrologija nastala pre astronomije. Jer je ljude zanimalo... Naravno, slažem se. U kakvoj vezi su zvezde sa njima? Ne sad, ako zvezde nemaju veze sa mnom, pa šta me briga onda? Ali astrologija nije nauka, nego pseudonauka. Astronomija je nastala na temelju astrologije, kao što je medicina nastala na temelju vračeva i ovih vidara i sličnih stvari. Astronomija nije. Znaš kako, što se astrologije tiče, ona je u stvari prvobitna, ali iskustvena, empirijska nauka. Najveći broj zapisa ima iz astrologije. Pre, kakvi fizika je moderna nauka, filozofija 6. vek pre naše ere. Ovo je 5-6 hiljada godina. Kad god se rodi princeza, princ ovaj, onaj, to se zapiše položaj zvezda i onda se prati život. Tako da je visoka korelacija između horoskopa i sudbina. To je jako, to je skoro 90%. Da. Mislim, prosto iskustveno, ne zna se zašto. Ne, to sad, astrologija nije naučno zasnovana, to je tačno. Ali kad pročitate zvezde pa vidite šta je bilo s čovekom, to je jedan na jedan. Vi hoćete da kažete, profesore, mada je bio eksperiment koji je dokazao da je sve to glupost, evo sada se za novu godinu u isto vreme, u isti sat, isti minut, rođeni su na istoj teritoriji dečak i devojčica. Da li će njihove sudbine biti identične? Neće. Dovoljno je samo da se razmaknu 2 cm. Ne mogu se roditi na istom mestu. Već to menja aspekte, zato što menja u minute i sekunde ovih stepena. Ne znam, ja mislim da se meri istočno. Mislim da 2 cm ne predstavljaju razliku neku. Pa, ali ne može da bude isto. Neka je pola milimetra. Znaš zašto? Recimo dva, na primer, blizanci se rode, pa nemaju istu sudbinu. Ne, zato što ovaj stari minu dva, tačno. Ali ovi su rođeni isti teko evo sad. Znaš ti, to oni bi trebali... Ali jeste, male su razlike, pa su teško uočljive. Ali u principu, ako gledamo baš strogo, ne postoje dve iste sudbine astrološke. Ne moguće. Ja. Vi ste profesore pristalica i astrologije. Kako da ne? Mile Dupor, koji je bio jedan od najvećih naših astrologa, živeo na Korčuli, inače bio učitelj Milje Vujanović pokojne i tako, on je pisao Tesli pismo, kaže, ako iko naučno zasnuje astrologiju, jedino vi ste, kaže, to u stanju i tako, ali mu Tesla nije odgovorio. Ja ne znam da mu je odgovorio. Mislim, znači, Tesla je verovao i u astrologiju. A znaš kako, Tesla je verovao u stvari u sve što može da se prouči i što može da ima veze sa tim osnovnim zakonima kosmologije, a to je zakon rezonance u stvari, zakon istovremenosti. Teslina cela nauka, njegova tehnologija je na bazi rezonance, vibracije, oscilacije i u suštini to je sinhronicitet, jer ono što nije istovremeno nema fizičku interakciju. I zato je Tesla smatrao da mora da postoji etar u osnovi svega. I to je u stvari nešto što ja mislim da će sada prevlada u nauci.
gotovo i sa Einsteinom i sa ovim Plankom i to ništa. To sve ide u istoriju, sve zajedno sa religijama. Ali ide sada nauka duhovna, teslijanska, koja će da otvori sve s čoveku do takve univerzalne mere da ćemo biti u stanju da postignemo fizičku besmrtnost, čisto naučnim putem, izađemo iz patnje čoveče. Isus kaže vaskrso, pa koji je još hrišćanin vaskrso? To su priče, a ovo će biti realno. Ne znam, neću da ulazim u dalju polemiku, ovo je već tako svetlogriđe da ne mogu da čujem, nisam ga čuo nikada u životu. Ovo ali ne, već i Rine i Bački ne bi mogo da podnese, koji može svašta, ali ovo ne bi mogo. Ne, ovo je činjenica da je lik i delo Tesle, kao što je rekao, pričali smo o tome, prošli William Terbo, on je valjda unuk njegove sestre Angeline, jeste. Da, lik i delo Tesla će privlačiti 4 grupacije ljudi, jedno od njih su, njegovi su narodnici, jedno naučnici, a treće su pseudonaučnici, to su svi ti vasti astrolozi, ezoteristi slični, i četvrto su kultisti. Vi sjedinjujete te dve zadnje. Dragi prijatelj, ja se držim onog što je rekao Elifas Levi, ipak on je u okultizmu neka marka, on je rekao sledeće. Imamo dakle tri osnovne vrste. Jedni su hermetičari, to su ovi što misle da negde ima zakopana stara civilizacija, ostavljena znanja i oni idu... Jeste, onda drugi su magovi, to su teslijanci, to ovi što baci u munje, to su radili na Atlantidi. I treći su kabalisti. Kabalisti, to je algebra duše, to su matematičari, psiholozi i tako. Tako da imate tri. Jeste videli nekada delovanje kabale, profesor? Pa da, to možete na bazi vibracije, koje u tom psihičkom stanju on može da menja stvarnost oko sebe i da menja ljude i tako da direktno promeni čoveka i on ima onda drugi životni put. Sada ću pitaću vas, znači ogoljeno otvoreno, jeste videli nekad delovanje bilo kakve magije na čoveka? Kako da ne, pa to je svakodnevno se može, ko zna da primeti, pazi, ljudi ne znaju, ali ima, a čak ima i nekih spoljnih znakova koje ljudi misle da su slučajni, u stvari daleko su od slučajnosti, to je sve setovano u matricu. Da li bi umeli da želite, da li bi umeli da uradite to? Pa ja to radim non stop, da. Mislim, to jedino i radim, čoveče, drugo, sad sam u penziji, nemam druga postaja. Znači, vi ste, profesore, vi ste mag, jeste li beli ili crni mag? Ne, ja sam kabalista, algebra duše, ja se bavim matematikom, ali znam ove koji se bave baš magijom. Jel bi umeli da napravite golema, pošto ste kabalista? Pa nema potrebe, zato što mi sad u sledećoj fazi imat ćemo direktno izgradnju bića od svetlosti. Pošto oni sami po sebi nose deo univerzalne duše, tako da nema potrebe, malo je to jevrejski primitivizam, taj golem. Ali znam da su kabalisti se bavili s time, to znam. Napravio to od gline, pa od blata i to, pa onda udahnuo mu dušu, ali nije, da imamo mi bolje metode, pa to je, mislim, razvija se i kabala, ne samo nauka. Da, kabala, pa pola, vi znate to bolje od mene, družite se s njima, pola Hollywooda je u kabali. Ne bi pratili tako slepo vas da ne veruju u to što priča. Ali ja mislim, profesore, da postoji jedna sila koja je mnogo jača i od kabale i od sve te magije o kojoj vi govorite, ta sila se zove Bog. I mislim da se Bogu ne sviđa sve to što se događa. Pa kabali ne veruju... A kabalisti bez Boga ne bi mogli da imaju tu moć. To je sve ali kog Boga, profesore? Pa tog jednog, zavisi nema Boga. Zavisi koga nazivaju Bog. Jedan Bog jeste, ali mnogi nazivaju nekog drugog Boga. I božanstvo. Čekaj, jeste vi dualista onda? Onda ima Bog, onaj Janus, Rimski, ja smatram da ja nazivam pravog Boga Bogom. Pravog Boga, ali mnogi nazivaju i Lučonošu Bogom, mnogi nazivaju razna paganska božanstva bogovima, pa se vraćaju ovi staroverci, pa slušam lupetanja o Sveboru, o Vidu, o Triglavu i slične stvari. Nije valjda da i vi verujete u to, profesore. Vi ste ipak malo obrazovani od njih.
Ne, pa dobro, mislim, sada ako ozbiljno govorimo, mi ovde imamo ipak najstariju civilizaciju u Evropi, 11.000 godina od sada, i to je u stvari prirodna matrica. Govorimo o Lepenskom viru i Vinči, je li tako? Pa da, pa mislim, odatle su svi postali, cela Evropa, pa mislim i Rusi i svi. Rusi uče osnovne... Zašto to isključuje pravoslavlje i hrišćanstvo? Zašto? Pa to su, ne, to su razne sekte koje se kasnije pojavile. To ne isključuje ništa. Slušaj, da vam kažem, ako odete u Niš, ode vidi tamo spomenik caru Konstantinu, on stoji na Ribolikom biću, stoji na Lepenskom viru. To su samo razne varijante jednog istog, a taj bog je od početka prožeo našu ovu podunavsku civilizaciju, samo što su ga ljudi onda drugačije prikazivali kroz vekove. Pa evo i danas to rade. Ali sada se pojavio Tesla kao novi Hristos. O tome se rade. To je sada za mene. Joj, Bože, prosti Bože. To je ta promena. Tesla kao novi Hristos. Da, pa Hristos završio više, šta će Isus. Sad idemo, pa dobro, redi i Srbin da nešto uradi u istoriji otvoreno ovako da ga prizna. Prvi se Tesla s vama, profesore, složio ne bi. Prvi se on s vama složio ne bi. Ali dobro, jer on je bio hrišćanin, pravoslavljen, vi znate da je umro sa, recimo, vratio se srpskoj epskoj poeziji, Smrt majke Jugovića, koliko se sećam, zadnje čitao na samrti, koliko se sećam, čitao sam ja dosta o njemu. I mene njegov lik i delo fascinira, ali ga vidim sasvim drugim očima od vas. Sasvim drugim očima. Ali vidite, uvek iz jedne religije, gledano istorijski, uvek izlazi ona druga, ne znam, iz ovaj hinduizma izašao budizam, iz judaizma hrišćanstvo, iz hrišćanstva izašlo muhamedanstvo, islam. Iz male srpske crkve, jedine nacionalne crkve ikada hrišćanske u 13. veku, do 13. veka nema nacionalne crkve, nego sve istočno hrišćanstvo, zapadno hrišćanstvo, hrišćanstvo. E onda Sveti Sava kaže u Žiči, mi smo sami, kaže, ovde u kosmosu, i u stvari iz male srpske nacionalne crkve hrišćanske izlazi sada svetska religija naučne duhovnosti, jer je Tesla sin pravoslavnog sveštenika i on u stvari nosi to samo kao osnovni genetski kod koji se sada širi i transplantira na celo čovečanstvo. Poštovani profesore, zar niste vi izjavili da je Sveti otac Sava bugarski monah? Pa bugarski nije, ali otrovo bugarskog streza, kneza, pa i njega... Izjavili ste, profesore, da je Sveti Sava bugarski monah, izjavili ste. Bugarski monah, to nisam sigurno, zato što je on... Jeste, profesor, izjavili ste, izjavili ste. Ja se to... Evo, poslaću vam posle, imate, ima da... Pa bugarski nije, ali radio je s Bugarima, pa gde je umro? Pa da, u Bugarskoj. Tako da, on je, znate kako se zvao u stvari ruski monak koji je zamonašio Rastka Nemanjića, zvao se Makarije. A kako se zvao od Mehmed Paše Sokolovića, rođeni brat koji je u obnovljenoj Pećkoj patrijaši postao patrijar, pa isto Makarije. To je ta veza, tako da... Dobro, i Bata Živojinović se u filmu onome zove otac Makarije, znači, ili to je ezoterija, nemojte prosto. Pa, apsolutno ezoterija, apsolutno, pa to toliko, mislim, radi samo ako čovek ume da primeti, ali znate šta je dobro? Kad zna unapred, prepozna znake i onda... Jel vi znate unapred? Pa mnoge stvari, ne sve, naravno. Zna samo ovo što je u vezi. Pa ne, mene interesuje srpski narod, zato što ovde živim i onda to znam. Naravno, i mene. Evo, jel možete nešto da mi kažete, eto, pa da proverimo za godinu dana, evo, nešto unapred. Ja lično sam jako skeptičan prema tome. Evo, sad ću vam reći, proverit ćete to koliko je za dva meseca. Ajte, molim vas. Evo. U Beogradu bit će izbori i tu će doći Dobrica Veselinović i Obradović će biti gradonačelnik, Dobrica Veselinović će biti predsednik vlade. Ko je Obradović? Boško? Evo, znači, nema veze, to je njihov... U roku dva meseca. Ajde, evo, pamtim to. Podsjetit ću vas za dva meseca. Pa da,
Jer mene kad je pitao ovaj Dačića zamenik, to je bilo na K1 televiziji, a ti sve znaš, ajde sad, kaže, loto, ako možete, u petak je, kaže, izvlačenje, ako možeš brojeve lota. Ja rekao, brojeve lota, dobili ljudi 5 pogodaka po 10.000, meni slali po 1.000, kaže, evo vam, jer ja nisam uplatio, ja ne smem da se koristim tim znanjima, to je poznato da ne smete da se bavite magijom ako nećete, imate povratne loše reakcije. Tako da, to smo radili, ali, a eto to vam, evo jedna stvar koja je lako proverljiva i 2 meseca može da se čeka, nije nešto specijalno. Evo, 2 meseca pa da proverimo, pa ćemo da imamo onda neki drugi susret. Ja se nadam, Majuma, da nisam bio nepristojan, činjenica da spod ne slože. Molim vas. Evo, ne, da, možda se nađemo i u crkvi, nema veze negde. Ja bih strašno volao da se mi nađemo u crkvi, ja bih volao da se vi vratite pravoj veri. Da se vratite Hristu i pravoj veri, a Bog je dobar, oprostit će vam sve to što ste pričali, to bi bilo idealno. Dobri Pastoviću, vi to poručujete Porfiriju da se vrati pravoj veri, ja nisam na poslu. On jeste u pravoj veri, a vi ste, profesore, malo vi se prelestili, profesore, ako niste ono za što se predstavljate, u šta, u sumnjam, stvarno ne šalim se. Malo mi je, kažem nešto, ceo dan sam na zimi, pa sam se zime navukao, ako imate, ili da prekidam ovo, mislim da smo dovoljno rekli, ja i vi. Da, što se mene tiče, evo vidjet ćemo se za 2 meseca najkasnije, ako ne ranije, i evo pa, da do, vidimo dovolite, je li ja s vama i da popijem piće, da nastavimo razgovor u 4 oka, kad god, znači nema šta. Apsolutno, dobri prijatelju i sreću. Apsolutno, najpoštovani neprijatelju, nekom je Bog pomoći i meni što sam vas slušao, što sam vas slušao i to je to. Profo, ovdje smo slobodni, možemo da završimo. Da se prekrstim ko oni Jevreji u Hollywoodu kad snimaju hrišćanske filmove i oni se krste. Eto, to je to. Pa, laku noć i Bog nek vam je u pomoći, profesor. Sve najbolje, prijatno. Evo još samo da kažem za kraj. Nije nikakva moja predikcija, to je prosto nešto što je zbir iz svih ovih intervjua koje sam snimio. Ja mislim da nakon smrti pape, to je jedan čovjek od znanja rekao, nakon smrti pape će se sve to uzburkati i sve crkve, sve religije iz hrišćanstva će se početi da se ruši. To možemo da vidimo, evo ovaj intervju sad snimamo, pa ćemo pogledati za 1-2 godine. Da će krenuti opšte rasulo u tom smislu. Eto. Bože zdravlja. A Bog nek nas čuva. Ne daj Bože. Sve najbolje, laku noć i gledamo. Laku noć, prijatno. Ajde, živjeli.